pozdraviti, da ćeš mi molim te pomoći napraviti tulum za novu godinu, za moje prijatelje. Pa naravno da hoću, jedva sam čekao da me to pitaš. Imam jedan super recept sa srdelicama. Super. Pohane srdele sa riži biži. Prvo ćemo dodati malo pancete na riži biži. Napravit ćemo jednu kremu od badema. Bademi su ti full zdravi. I jako su fini. Evo, ti polako to čisti, a ja ću onda sve ostalo srediti na brzinu. Vidi kako smo napravili hrskavu pancetu. Evo, samo da ti se malo ohladi. Ovako. I sad ćemo na to staviti malo prodinstati luka. Jel ti ide to sa bademima? Da. Super. Od ovih badema napravit ćemo jednu kremicu, kao neki pire. Dodat ćemo malo soli, malo maslinovog ulja, to je izblendat. Bademi su jako zdravi, imaju puno omega 3 i super masnoće, što je jako bitno za razvoj djece. Inače, u ovoj pire ja stavim malo češnjaka, ali pošto su samo djeca, ćemo izbjeći. Znaš, ja ti inače jako volim češnjak. Može staviti češnjaka. Mogu staviti češnjaka? Može. A ne previše? Ne. Ko sam dala ostatak društva voli češnjaka? U ovom drugom lončiću prodinstat ćemo taj biž i onda ćemo od toga napraviti isto jednu kremicu koju ćemo poslije staviti preko naše riže. To će biti jako fino. Riži ćemo samo malo ovako tostirati, to se kaže, da se ona zacakli i onda ćemo podliti sa temeljicom. Tako da skupi sve gušte od povrća. I to će se sad raditi nekih 15 minuta još. U međuvremenu mi ćemo na brzinu čistiti srdelice. Može? Može. Super. Kuhaš i sama ponekad? Pa mislim da da. Da. Jel se igraš kuhinje ili baš za pravo kuhaš? Igram se kuhinje. Joj, to je najljepše, ja se volim igrat kuhinje. Bravo, srećo. Malo ćemo posoliti. Odlično, ti nastavi, a ja ću ići sa prženjem. Jel ti ide? Da. Super. Evo ovako, to ćemo staviti na papir. I sad nam je ostalo još servirati tanjure jer oči prvo jedu. Može. Moramo napraviti lijepi tanjur da naši frendovi to rado pojedu. Jel ti se sviđa? Da. Šta misliš, će naše društvo biti zadovoljno? Da. I ja isto mislim, svaka čast. Napravit ćemo još jedno jelo koje svi klinci vole. Komiška pogača. To ti je nešto kao pizza calzone, ali naše. To ti je sa visa. Znaš, na visu imaš i komižu i vis. I oni razlijed dvije različite pogače. Jedna je viška, jedna je komiška. Meni je recimo komiška draža. Sorry, vis. Evo, stavit ćemo pola kile brašna, malo suhog kvasca, malo soli i jednu žlicu ulja. Tako, to ćemo ovako sad malo pomiješati. I sad ćemo napraviti nadjev. Prodinstat malo luka. Dok se šalša radi, malo ćeš mi pomoći narezati maslin. To te ja pitam. Voliš jesti picu? Da. Odlično, ovo će ti biti još bolje. I sad ćemo ga puniti kao kad punimo picu. Znači malo šalše, malo luka i stavit ćemo malo slanih inčuna. I malo peršina. Može. Sad ćemo samo još ovo tu tijesto preko i stavimo u pećnicu. Sad ćemo napraviti prvi desert. Može. Napravit ćemo banana muffin. Voliš banana muffin? Volim. Evo. Ide to? Da. Bravo, priča. Eto. Ja ću dodati malo soli. Ne znam gdje. Neću dodati malo soli. Ekstrakta vanilije. Koliko prijatelja si zvala na feštu? Pet. Odlično, bit će svakom dva i za tebe četiri. Da. To ćemo, mi moramo kušat. Kuhari prvi kušaju da li je fino ili nije. Da. Idemo vidjeti da li je komiška gotova pa ćemo staviti i mafine raditi. Može. Uuu, krasotica. Odlično. Još ćemo je samo namazati malo sa maslinovim uljem. Tako da upije.
hladi. Dok se ona ohladi, a mafini se rade, napravit ćemo još jedan desert. I to će biti fritulice sa kremom od mascarpone. Da pogača bude još ljepša, stavit ću poing. I svaka čast, još jedno super jelo. Opa! Mislim da su mafini gotovi. Gledaj kakvi su krasni došli. Super. Hoćemo staviti malo šećera gore? Može. Super. Idemo napraviti još jedan desert pa smo gotovi. Može. Fritulice. Znači dva jaja, 4 žlice šećera, vanilin šećer i onda 8 žlica brašna. I jedan jogurt. Malo limunove korice. Idemo. Fritulicu po fritulicu. Svakakvih oblika ovdje ima. Da. Ok, sad ćemo ih malo ovako kretati. Ovo izgleda kao Snoopy. Da. Tako. Senzacija od fritulica. Probaj, princezo. To je neka druga priča. Sada društvo može doći i fešta je zagarantirana. Da. To ti ja pitam osnovno. Limunovog soka.